da bi mi negde podigli svest učenika o tome da negde postoje deca koje nemaju toliko sreće koliko mi imamo i sa željom da tu decu usrećimo, mi smo organizovali učenike da doniraju novac koliko može, da mi toj deci napravimo paketiće za novu godinu zato što oni nemaju ko da im napravi to. Tako da mi smo odlučili da mi budemo ti koji će biti njihov deda mraz ove godine. Odlučili smo da napravimo paketiće, tu je i predstava za njih, oni će imati priliku da gledaju tu predstavu i na kraju će im deda mraz uručiti paketiće. Kakva je predstava? Šta ste dobri pripremili? Pa, u predstavi se radi o tome, odnosno naravno u božićnom duhu kao i svaka predstava. Uglavnom su u pitanju Irvasi, Deda Mraz i ja mislim da je veoma lepo za djecu tog uzrasta da pogledaju tako nešto, da se nasmeju. Jeste sami pripremili tekst i celu predstavu? Ne, uz pomoć profesorke srpskog jezika. Ko sve glumi u predstavi? U predstavi glume učenici prve godine. I mi smo odlučili da ove godine budu samo to oni, zato što su tek došli ovde i da im se pomogne da se uklope u sredinu.